Danas završavamo radove u Drinskoj ulici. Konstrukciju kolovoza smo završili pre nekog vremena, a danas se rešava i ove trotoarske površine i prostor koji je van samog kolovoza. Vrednost radova 10 miliona dinara, a izvodi preduzeće PZP iz Niša. U ovom naselju se dosta radi. Sutra ćemo asfaltirati i ulicu Jug Bogdanovu. To su tri kraka ovde u blizini ove ulice. Vrednost tih radova je oko 3 miliona dinara. I Kolubarsku ulicu koja je na ulazu u naselje Tanasko Rajić također ćemo ovih dana asfaltirati. Iz tog razloga smo i ovde da kažemo nešto o svim tim ulicama koje se trenutno ovde završavaju. Radi se kvalitetno kao što vidite. Ja se nadam da će naši sugrađani biti i da su već zadovoljni pošto smo rešili jedan ogroman problem ovog naselja, to je neasfaltirana ulica i to je nemogućnost pristupa do njihovih objekata onako kako su oni želeli. Sada očekujem da kažu i da svi mi potvrdimo da radovi jesu urađeni kvalitetno, da je ova mesna zajednica dobila puno ove godine. Naravno, nećemo ovde stati, za naredni period planiramo asfaltiranje još 10 ulica u gradu, a za narednu godinu već smo u proceduri izrade projektne dokumentacije, dobijanje građevinske dozvole za realizaciju nekih 20 ulica naredne godine. Naravno, sve to zavisi od materijalnih sredstava i od budžeta, ali nadam se da će i lokalna samouprava smoći snage da ovaj posao koji smo započeli, a to je posao da dobijemo na neki način grad koji neće imati neasfaltirane ulice. Mi smo dobili određena sredstva u visini od 4 miliona dinara, ali u proceduri sprovođenja javne nabavke od početka, pa konkretno i za ovu ulicu, napravili smo neku uštedu od prilike 7 miliona dinara, tako da smo ta sredstva preusmerili u asfaltiranje novih ulica, pre svega jedan sokak u selu Krupac i takođe ćemo potpuno presvući ulicu Rogoz i Pobedinu ulicu. To su ulice koje su prilikom rekonstrukcije vodovodne mreže i zamene ovih dotrajalih cevi azbestnih savremenim PVC cevima ruinirane toliko mnogo da praktično krpljenje tih udarnih rupa ne bi imalo nikakvog efekta i mi smo iz tog razloga odlučili da ulicu Rogoz i ulicu Pobedinu potpuno rekonstruišemo. To znači podizanje starog asfalta, postavljanje nove posteljice i potpuno novog asfalta. Pokušat ćemo da i deo kanala, odnosno betonskih ovih barijera koje štite naselje od velikih voda, na delu koji jeste uništen iz nekih razloga, da i te betonske zidove popravimo.